Meni je stvarno bilo krivo što sam saznala da, mislim, što mi je Mina to rekla tako i što sam saznala posle nije mi rekla da je ona slala. Pravdala mi se da je to već bilo na internetu, ali ona to je već što bi onda slala novinarima. Ja sam svoje rekla. Dobro, Mina, to je tebi na obraz, ja sam samo tamo to da kažem. I ti kažeš, Bane, to da gleda svoje posle, mislim da si trebala i ti da gledaš svoje, a ne da šalješ te snimke da bi mene ukanalila, zato što je neko blizak Luni, kogod, rekao tebi da tako je, ne znam ko, neće da kaže. Blizak meni? Neko ko te gleda od tebe kako ti plačeš. Koji su tvoji ljudi koji to gledaju. Ona da nije niko blizu te. Pa ja sam stala i rekla... Reci ko je onda? Pa neću da govorim, neću spominjati. A onda ostaneš sumnju. Precizno kažeš, rečenice ne slažeš. Ti si me bila pitala da li je neko od tvojih, rekla sam da nije. Nego to su ljudi koji tebe voli. Tako kažeš.